trampotorbi. Bukvalno mi pretrpotorbi. Ja ne znam. Šta imaš ovdje? Pa knjige, Milice, šta drugo da ti dam? Ja ti dam ovo popit. Da li ona to meni dalje pretura po torbi? Ne pretura mi sad po torbi, sad mi pretura po, po igračkama za djecu koje ja više ne koristim. Popit, idemo ovo popit! Inače, mi to... Popit skuješ. Ajde pokažem tetovažu. Da. Ovo su moje tetovaže, ovo sam joj dala. Da, tetovirali smo se stvarno kao. Čuti nije. A ja sam njoj morala, dve da zalepim i potrošila sam mnogo tetovaža, a na mene sam sve jedno. Zato što, Tužna priča, zato što mene više volu tetovaža, a njoj nije tela. Ovo je druga tetovaža koja je... Reši bre! Koja je... Kako se radnite na ulicu? Znam da joj lupite čurko. Ako vas napadne. Vi, stani tu. Vidite ovo što ja znam! Idemo bre! Ja sam ovo tražila, ali mama nije htjela da mi kupi. Ni baba, ni teta, ni niko. Šta ti je ovo, Janči? Mojko! Šta ti je to? Ovo je tako kad imam svašta u nešto, ja to zovem svaštarica. Kako zoveš? Svaštarica. Poslovica. Poslovica što je? Reši bre! Sad. Znači, bukvalno, evo sad je ušla ovako na vrata i ja sam rekla, ajde Milica da snimamo video. Da, a ove tetovaže smo zalepili kad? Tetovaže smo zalepili, ona je vidjela tetovaže. Ne, ona mi je dala tetovaže. Gledajte ovo! Ona sad mene čupa, zato sam je ovako iskrivila. Ja se ovdje. Ajde, rasturi mi cijelo sve. Znam, gle. Udari se. A kako to sviraš ovako? Udarila me u glavu s gitarom. Ovo je ti od neka ti udarila u gitarom. Ajde. Pogledaj, kod mene nećeš pogledati. Što ti kažem? To je kad si ti imala boginje, a ta plava je trebala da bude tvoja. Daj mi. Nemoj ništa. A šta? Stoj... Dala sam joj tvoj mami. Šta? Bomboni sva što... Teda! Šta? Baš je Jani dada, Janes. Poludila. Sad će mi se izduva za čarapu. Snimamo za video. Snimamo video. Svaki video žvačim. I ja. Isto. Moram nešto da žvačim. Čvrbu ću da ti dam. Daj da pijem soka. Ti vidiš što smo se tatuirali? Vidiš što smo se tatuirali? Daj, idemo provati tatuažu.
A naša trenerica ima i ovdje tetovažu i ovdje ima tetovažu i svoje. Jedna ima da tu ligne. Tako da tu tako. Tokali. Ja sam gledala ovako, znači cijelu, i on tu piše kao nešto, ne znam ja, i onda ovdje ima leto. I ona kaže, to se za mjesec, dva tjedana skine, oni kaže, a da pravo te to važa, oni kaže, čekaj nas da idem u auto vidjet. Izmeje se i prekinu snimat. Sam se dogovorila da se snimam, da se šminkam. Da se snimamo, po večeru da snimamo. Da se šminkamo. Ajde. Jano. Ima na krevet. Ne, odećemo. Ajde, Jano. Pa vam će biti bolje. Ko prvi šminka? Čekaj, ja se ja. Šminkamo pa ćemo. Ja, pošto ovo je moja kuća. Okej, okay, ajde. Čeče. Idem sam prvo da ne se snimam. Ali, ajde. Znači ti mi izabereš šminka. Možeš da pitaš Teodoru Micić. Kako se mi naš šminka? E, ja moram da žmurim dok ti... Ma idemo u sobu. Dok ti ne... Oh, imaš i ogledalo. A, Mađarice, ogledalo. Ajde sve da izručimo. Sve da izručimo. Ubiću. Što? Ovo će mi trebati. Za snagu. Ajde, otvori ovo, znači, bukvalno. Baš me zanima šta imaš unutra. Ajde, daj, otvaraj brže. Daj. Ljudi, dokaz da ona nema jačinu, da otvori samo ovo. What the? Potrošena. Ovdje je bio i puder i rumelo. Stvarno bio puder. Ok, ovo neće nam trebati. Pasat ćemo to. Mica se stvarno nervira. Ok, ajde. Ja sam donala ovo meni i Mica za snagu. Dobro. Prvo ja šminku. Ok, znači ti mi izabereš šminku i onda pasat ćeš da im pokažeš. Ja izaberem sve ovo i ne. Inače, okay. Sad četkica u kojoj sam ja neke četkice dodala. Ok, ajde. Šminkaj me. Vata, što su dobre. A, četkice su, kao vidite, fora sirena. Fora sirena. Uuu, kolika... Može ovo da se očistimo. Ovo je ljuto i začinjeno, ali je lepo. Možete, sa ovim, ovo možete da čistite i ogledalo. Da šminkate ogledalo. Ajde, onda počinje da me šminkaš. Uzimaj šminkaš. Ovo će mi prvo trebati. I ti si sad to zatvorila. Već mi je mala muka. Šta ti je ovo? Treba će mi za rumenilo. Oh no. Pa dođi malo bliže. Hoćeš tamo dođeš kod mama u sobu. A smisa, vidimo ovo. Ljudi, pogledaj. Ukreni se lako, pravo me gledaj. Mica je 15. januara, a on je 13. novembra, dobro, i puste. A nisam ni počela da je šunk. E ona već kuka. Da je ovu stranu neću, valjda da ti buldože namažu. Mico, zacrljala sam ti kosu. Čekaj da vidim. Dobro, sad ću moram to da izblendam. Šta im veze? Ne veze, malo i kosu. Ako ti ovo ne bude dovoljno malo, ja ću tebe dupati. Dobro, to ti je malo. Da blendam dalje. Bravo me tako gleda. Jo, treba sad znati s malom decom. Vidite, još otiš ovam, onama tamo ti ide. Uđe mi sve uzdar. Pa, kako? Biće te. Oće ti zato boleti us. Bolje, gotovo se vremenu. Samo malo ovako. Da ti izblendam. Bo,
Lico. Da. A ne vidi se, ne vidi se stvarno tako jako. Ok, šta ćeš sad? Sad idu trebalo bi valjda oči. Kada ti je omiljena boja, Manjunko? Ljubičasta. Žuta, pa plava, pa ljubičasta. Žuta, ljubičasta, plava i crvena. Ok, najomljeni umjer. Ljubičasta. Dobro je, kad bi rekla žuta, da jednu od ove tri. Udavila bi. Malo da budem bolja. Ajde. Ajde, žmuri. Ajde, dičeš. Smeji se, majmu. Ne, nećeš se skoro pa ni videti. Što? Ne. Ajde, ja ću sebi samo rumenilo da stavim, dobro? Ne. Ti si meni stavila i rumenilo, tako da ne možem. Molim te biti. Ja ću. Ja znam da izvlaču. A ja znači. Pa nemam to. Potrošila sam ga skroz. Šta? Pa taj. Ono. Helena. Ja sam to trebala mamilo. Šta ti onda ovo? Kada ti je za usta? Uvjeriš kako mirišim. Mm. A to sam ja miksala, plavu senku i ovo. To je kao Elza, vidiš, fora Elza. Fora Elza, šta ti je ovo? Odakle sam to otvarati, ajde radim, ja ću još. Pa ti prvo otvaraš! Znači drugari, jel se vidi na kameru nešto? Nerviram. Ajde onda! Pogotovo si. Još usta. Mogu još neke ove sve pomešati. Samo sve sve. Ja nećemo pas ostavljati na sve. Nećemo. Ne može sve da se pomeša. I ode. I ode. Ovo što je ovo? Ja vam pokažem mami. Idemo zajedno. Čekaj! Čekaj nas! To je dečija. Dečija. Dečija, nečija. Ajde, sad ja usnijem. Teško meni. Teško tebi, ajde. Preći. Znači ja ti biram da ću što si ti. E, ali koliko god da ispadnem ružna, ja volim da me tako neko dira četkica. Okej, ajde. Znači prvo krećemo od rumenila. Ovako mi šminkaj prvo ovu stranu, pa ćeš ovdje ljudi vidjeti. A ispreko cijelu ljudi. Stvarno? S ovim. Ajde. Ti budala. Ajde. Ne vidite se ništa da imaš. Mogu ti ovdje. Ko zamisli? Nemoj više. Ovako ću ti. Za stres. Ajde u oko mi. Pa i ti si tako meni. Čekaj ti je ovo. Nije tako bilo. Šta ti je to uopšte? Za puder. Pa sam ja koristila za mnogi druge stvari. O, sad ćeš da mi budeš mačkica. O, jel si mačkica? Ne može se to gore, majko. Ometaš me, nemoj više jesti, nisam ti ne. Juu, al si lepa. Gdje mi je ogledala?
Ne čekaj. Viš tako. Daj beži, moram ja da otpravim. Čekaj, gdje se, gdje ti je ta četkica? Gdje ti je ona četkica, šta je, znači moramo ovako. Hajde mi šoči, ti preču. Dobro, znači. Pa moram puno da stavim da ti se vidi, pa ću onda da izblendam. Ja ne znam, da li će ona prvo mene da ubija zbog oka, da što mi stavlja u oko, ili će da me ubija zbog nosa, da što mi stavlja i u nos, ili će da me ubija u usta. Ovo je presmišno. Tvoja faca je presmišna. Znači, srce mi puče. A inače, ja se uopće ne radujem. Kristo, hoćeš što ti još minkam? Mi su dobre te majice. Možeš ga kupiti za rođendan. Ne znam, nigdje sam. Napokon krećemo na drugi obrez, jel si srećna? Ovaj. Ja zamislim kako sam crvena, ko ovo sam crvena. Ko je? Baš, jesi, stvarno. Znači tvoja faca. Pa, stani. Stani. Tu ću sad sraći. Što? Moraju ljudi da vidi. Baš, moraju. Pa to mam ja lepše da te namazim da budeš što više crvena. Ju, jesi crvena. Mico, gdje je ogledalo? Ne, moram da ti izblendam, čekaj. A nemoj to ja uraditi. Znači, crvena si ko? Znači, tvoja faca je bila, a sad je crvena. Samo moram ajde još gore, moram gore da ti... Nema gore! Pa vidi koliko si crvena, moram ti gore. Čekaj, čekaj. Moram da vidim ti si gledala. Čekaj, još malo da ti gledam i ja. Ne mi ovu petkicu. Baj ti meni. Tani. Ne sam tu. Ajde, Jana, više. Požuri, ne može više. Bukom otele moju četku. Ajde, čuti. Sad prelazim na oči napolje. Pa ti je ova mene boja. Ljubiš ja se. Ista. Uglavnom, on nije mi omiljena boja, ali samo zato što si ti. A u oko ćeš mi probati. Jesi mogla da uzmeš grublju četku? Ovako. Šta? Da škubaš. Hej. Izem se, plavići. Te žalim se. Naravno da te se žalim. Daj, bre, nisam gotova. Evo, gotova si. Napokon. Teško mi je. Idi, pokaži mami. Mami. Nosi kipu. Znači moram ovo sve da sredimo sad. Mama! A ne blago njoj ili... Šta? To sam ja želim. Kako to znamo? Samo da vidim. Na vezi ko je gledao. Da se vidim. Mama, ću na ovo oko. Ne beži, hoće ja da se vidim. U, kako sam mačka. Pade ja. Ja sam da ovo popravim. Pa ja sam... Ajde ja! Pišite mi u komentarima da li se nešto vidi. Da li ja mislim da se vidi. Ja samo da se vidi, ne jedno. Mica, dođi.
skidi. Idem tamo da skidam. Ajde, idemo. Ja moramo da... I ekipu poneti, pošto... Moramo ekipa da vas ovako... Ne znam da Milica sluga. Što? Zato što sad bi trebalo, glavno, ja sam starija, da bi trebalo prva da skidam, ali ajde. Kao što, mlađi imaju prednost. Kao što izreka kaže, mlađi imaju prednost. E. Nemoj da me zemaš. Ovo se lepi, a ne može da skidam. Bukvalno. Znači, ja se osjećam kao da, kao da mi je neki lepak zalepljen. Da. Isto. Znači, bukvalno meni se ništa ni ne vidi, ja ne znam što ja brišem. Ni meni se ništa ne vidi, samo da... Znači, ja ne pogledam i nos. Znači, imam dlaku na nos, znači, bukvalno... Pa to ti je od kose, od trepavice. Od trepavice, da znaš, ono, ako nisi znala. Daj ću pusti me. Ona i njena tetovaža. A? Ja i moja tetovaža. Tetovaže. Tetovaže. Ne, ja da znam. Ajde, skinemo smo. Sad idemo. Sad moramo same sebe da šminkamo. Ja ću ovde da se... čekaj. Moramo da se... moramo da vam zapauziramo kameru, zato što moramo tamo da idemo. Ćao. Idemo se kad tamo sve donesemo. Vidimo se u sledećem videu. Ćao.